Dida, sretan vam 102. rođendan. Hvala. Čestam ti rođendan. Hvala. Puno sreće i do koliko hoćemo. Bole ga noge normalno, starački. Kaže, ne znam šta mi je, bole me noge. Rekao si cilj, Jesenas si rekao 102 godine da je cilj, zato šetaš. Jesenas si mi rekao da je 102 godine cilj je, zato si šetao, zadržavaš kondiciju. Sad je cilj 103. Sad je 103, pa normalno, šta sam.